Privredna komora Srbije je početkom ove godine krenula sa otvaranjem predstavništva u Dubaju. Posledica, u stvari razlog zašto smo mi odlučili to da uradimo jeste, kao što svi dobro znamo, razvoj tržišta Ujedinjenih Arapskih Emirata, kao i okolnih zemalja oko Emirata, a isto tako posle Expo koji je bio 2021. odnosno Expo 2020. godine, dobili smo povratnu informaciju od mnogih naših firmi da su zainteresovani za poslovanje ovde u Emiratima, kako u Emiratima, tako i u ostalim zemljama u okruženju. Ono što je, da kažem, negde naš zadatak, to je da budemo prisutni, da budemo tu za privrednike iz Srbije, to je prva stvar. To će se ogledati najviše u vidu informativne podrške, u vidu savjetodavnih usluga koje ćemo davati. Najviše će se to odnositi na sam početak poslovanja ovde, na plasiranje proizvoda ovde, na neki razvoj za firme koje su već ovde u Dubaju. Isto tako, ono što je jako bitno da mi odradimo sa naše strane jeste da upoznamo naše privrednike sa poslovnom kulturom ovde, sa načinom poslovanja u Dubaju kako bi iskoristili njihove potencijale ovde u Emiratima. Ono što je jako bitno da naglasim, to je da ćemo nastaviti sa podrškom privrednika koji već tradicionalno nastupaju na velikim sajmovima kao što su Gold Food i GTEX. I evo trenutno radimo pripremu za predstavljanje naše kompanije na GTEX-u koja će biti od 16. do 20. oktobra. Sam početak rada ovde u Emiratima što se tiče naše kompanije, odnosno poslovanja, jeste jedno pitanje koje najčešće dobijamo ovde. Što se tiče samog otvaranja, mislim da je najbitnije da bude određena, da kažem, priprema u smislu da ta kompanija ili ta osoba zna tačno koju vrstu kompanije želi da otvori. Da li je to DOO, da li je to offshore, da li želi da bude samostalni privrednik. To je prvo pitanje. Drugo pitanje je da u svom biznis planu ima jasno određenu sliku koja će biti njegova ciljna grupa za klijente. Dakle, sledeći korak je da li će vaša firma biti prijavljena u free zoni ili u mainlandu, odnosno na kopnenom delu. Ovo je jedan od najbitnijih, da kažem, pitanja pre samog procesa otvaranja, zato što postoji određena razlika. Najviše se ogleda u tome da u slučaju da imate firmu na mainlandu, odnosno kopnenoj zoni, možete da prodajete svoj proizvod u Emiratima, ali i izvan Emirata, dok ste otvaranjem firme u free zoni ograničeni na uslove free zone, odnosno na izvoz samog proizvoda. Potom, dakle, kada odlučite te dve stvari, jako je bitno da registrujete vaše ime i da ga registrujete. Potom morate biti svesni da ovde firma mora da poseduje kancelariju, dakle morate da imate ugovor o kancelarijskom prostoru. Sledeći korak je dobijanje potrebnih licenci od drugih institucija, to naravno zavisi od toga koje vrste robe je u pitanju. Tek potom idete na prijavljivanje vaše firme i kada to sve završite, odnosno poslednji korak u celom procesu otvaranja firme zapravo jeste otvaranje računa u banci, bez koga firma nije aktivna, ali ono što je jako bitno da naše firme znaju, to je da se trenutno otvaranje bankovnog računa ovde u Dubaju može da traje između 6 nedelja i 3 meseca. Dakle, priprema kao prvo, jasna odluka šta želite, čime da se bavite i gde želite vaš proizvod da bude za godinu, za 5 ili za 10 godina, da li vam to omogućava, da li vam firma u mainlandu ili u free zoni omogućava da izvozite robu ili ne, da li time možete da poslujete u Ujedinjenim Arapskim Emiratima ili ne. Naravno, free zona kao takva ima svoje pogodnosti. Od ove godine porez na dobit za kompanije jeste 9%. Ali to važi za firme koje su prijavljene, dakle koje imaju licencu na mainlandu, dakle na kopnenom delu. Free zona još uvek ne potpada po to. Tako da postoji dosta razlika, opet kažem, najbitnije je priprema, najbitnije je jasna slika što želite da uradite i naravno mi smo svakako tu da damo bilo koju pomoć, bilo koji savet prilikom otvaranja firme ili neku drugu pomoć, šta god je potrebno.